Danas je centralni događaj, naravno, uručivanje ordena hrabrom žandarmu Milošu Jevremoviću. On je, kao što vidite, i dalje povređen i nalazi se na bolovanju, ali mislim da je ovako brza reakcija i predsednika Republike jedan dobar znak priznanja za ono što je on uradio, a samim tim i priznanja za stepen obučenosti i spremnosti jedinice koje pripada, to je žandarmerija, da reaguje u najtežim situacijama. Ono što je bitno za ovu istragu, to je da nije utvrđeno da stoji neka šira organizacija u pripremi ovog terorističkog akta. On jeste bio u tom, po samom sledu događaja, bio individualni čin u smislu toga da nije imao pomagača, ali u tom ideološkom smislu on pripada toj grupaciji vehabija, kojih ima na dosta strana. Oni, kao što ste čuli ovih dana, verovatno ste možda i pratili neka od njihovih obraćanja, oni veoma komuniciraju putem društvenih mreža i gde slično kao što je upućeno to i predsedniku Vučiću, jedan od vođa vehabija koji je u bekstvu trenutno na Kosovu i Metohiji je upravo poručio da će se Allah osvetiti najmilijima, misleći na Ministarstvo unutrašnjih poslova i one koji su učestvovali u hapšenjima. Tako da oni nesumnjivo predstavljaju pretnju. Oni predstavljaju pretnju najviše za Bošnjake, najviše za one muslimane koji se ne slažu sa njihovim uverenjima, i mi ćemo nastaviti dalje sa njihovim praćenjem. Zato je bitno da postoji dalje jedan stepen nadzora nad aktivnostima vehabijskog pokreta. Bezbednostna informativna agencija, čija je to primarna nadležnost, se zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i drugim bezbednostnim službama ćemo se time baviti u narednom periodu.